Bravo, bravo. Šta bravo? Ne. Šta bravo? Kaže čeka kafa. Bravo. Šta bravo? Šta bravo, bre? Šta bravo pitam? Ajde idi dole, bre. Idi dole, bre. Šta bravo? Pa vidi šta uradi tamo. Pa šta bravo? Da se zna. Bravo. Šta bravo? Šta rekao mafijašice, ja? Ne, bre, nego što rekao čekate kafa. To reč mafijašištvo je bilo ciljno reći u javnost, to ljudi će shvatiti da ja stvarno imam posla sa nekom mafijom. Ja poštujem te ljude, svako radi svoj posao. Šta ste na meni? To na tebi zato što si govno. Zorice, rekao je ček, pa prvo sam ustala... On je neko mafijašice, a ti kažeš bravo. Unem ti nema veze, rekao je čekate kafa. Kome je rekao? Pa sad je rekao. Kome? Pa rekao čekate kafa. Rekao čeka me kafu. Unem ti se, vidite ga i reci mu što si mu radila. Gordana. Mafijašice. Danas ti... Ja nije od čega, ženo. Jel rekao Ena Ojdanić mafijašice? Meni. To ti je rekao pre nego što je rekao ovo za kafu. I onda je došao kod tebe.